Tebi nije po volji ovo što Zmaj govori. Uopšte mi nije volja. Ja sam ulaskom ovde. Stanite ostali. Posadio se. Osiguranje. Ajde bro, sedi bre glavon jedan. Sedi bre idiote jedan. Sedi idiote jedan. Sedi kad ja razgovaram. Sram te bilo bre. Ti razgovore. Ja ulazim ovde pod uslovom da se ne pojavljuje nepričanje. Posadio sam sa čerkom, on napada viče 25, 35. Koje je tvoje zanimanje? Ja sutra ujutru Koje je izlazim. tvoje zanimanje? Nisam ja došao da zaradim pare. Koje je tvoje Čekaj, zanimanje? zašto Spaho? Šta je bilo? Sine, koje je njegovo Ja zanimanje? imam žensko dete. Čekaj samo Đus da čujemo šta se I ona mi je rekla da ne ulazim, da će biti ovo. Lepo ti je rekla. Ja sam mislio da se igramo, Ja ovo neću da podnesem, ja sutra igram. A obećala mi je, produkcija mi je obećala da gospodin neće biti gospodine, ovo je iza ništa. Ovo je iza polnoći jutra. Ne, ništa. Ja sam bio na jutarnjem, nisam jutro sto pričati. Ma tebi svaka čast, bre, čoveče. Svaka tebi čast. Bojana, meni je rekla molim te za riječ. Čekaj, ja odgovaram. Ja odmah odgovaram. A ovaj čovjek što je došao, meni svaka čast. Svaka čast, bre. Čime se ti baviš? Bojana, ja odgovaram. Čekaj samo Zmaju, da čujemo Spaho. Spaho. Pa pecam ribu, pusti mi čoveče. Pa vidim. Ajde, sedi bre, glavon jedan, sedi bre. Ne, a vidi. Sedi, idiote, jedan. Slušaj ovo. Slepče jedan. Ja odgovaram. Slepče jedan. Dobro. Nemaš poštovanja, bre. Ti ga podržavaš, jel? Sutra ćeš imat decu. Sutra ćeš imat Sunankiv decu, jel? Sine. Sram vas bilo, bre. Ja ulazim ovde da bi... Dete moje se žensko posvađalo, tata, bit će ovo. Ja kažem, neće Jasmina. Ja sam došao. Da ispošte vas. Čekaj. Let him mercy. Stani Zmaju, stani. Jedi govna budalo jedan. Jedi bre, klipane jedan. Koliko imaš klipova, Ma ne, šuka kako bi ti ja pokazao. Dolice, dosta Kuš bre, barabo jedan. Ne vas pitani čovek. fali ti, Ovdje ću te flašom. ajde. Dosta. Neka izađe Spaho napolje, Kabriolet, nosiš kabriolet, imaš kabriolet. Đus, hajde se smiri, Đus. Kabriolet. Pusti bre, pa nemoj Smiri se, zajebavati. Đus. Pa nemoj. Sad sam došao ovde da... Spaho, izađi napolje, malo na vazduh. Aj ti čuti. Izađi Bojane, ti sa njima. Pička čutiš, ne znam ga brate. Kabriolet, Sram vas bilo. Sine, spusti krov, Đus, Pusti ti ja tebi Pa krov. nosiš Sedi kabriolet. Đus, vidite. Neka izađe. Bojane, izađi sa Spahom, izađite napolje. Boli me bre kurac. Neću smirim kad ne gledam uči. Kabriolet, Đus, smiri se je malo. li elektro ili ručni? Pa pokazat ću ja tebi elektro. Ujebate. Smijte se, Sine, Đus. Adidas, nađi nas. Stavit ću ja tebi nešto u Gde usta si da otišao staneš da ne tamo? govoriš. Gde si otišao? Ne znaš kim ja posle evo. Gde si otišao? Dobro, Ne Đus, znaš sedi ti ili imaš posle napolje. idiote jedan. Sedi, smiri se. Ja, napolje. Idemo dalje. Pa ili sedi, tako su pravila. Ne možete da pričate u glasa. Šta onda? Molim? Sedi, Šta Zmaj. meni govori idiote? Šta ja poštem? Šta poštem? Babunčino, gde je banana, Gde ti je banana, babune? Babunčino, gde ti je banana, Dođi na bananu, bre, babunu, jedan. Sine, koga ćeš ti da napušiš, bre, pobego si za šank tamo, bre. Alo, babunčino, šta si ti neki političar, a? Vidite ti. Pa samo se prikazuješ ko vodi politiku, bre, babunu, jedan. Pa pogledaj, samo spusti krov jer nosiš kabriolet. Furaš taj kabriolet, ono samo, je li elektro ili ručni, ono? Sine, koju felnu nosiš, koliko je registracija? Imaš kasko, pošto se udaraš, ono. A? Šta čutiš, bre, sad tamo, šta? Vidi ovo, Dobro, Đus. Ale ne, znaš ovo kabrioleta? Šta, čekaj, šta? Kao, kad izađemo, kao, ti ćeš nešto, a? Pretiša? Jeli, a? Babunčino? Jao. Evo, da, pa kao rekla ti je čerka da napraviš show, a? Dobro. Đus, hajde, dosta, idemo dalje. Melisa, uzaj. Idemo dalje. Idemo dalje. Šta kao na Đus, pade? izađi napolje, obeđenje. Izaći nekom Izvedite Đusa napolje. Pa ti ne znaš s kim imaš. Ne, kao napadni Đusa. Đusa izvedite. Đusa. A vi izvedite Spaha napolje. Izvedite ga napolje, Đusu izolaciju kratko. Zbog provokacije kratku izolaciju, Spaho napolje.